a sada udarna vest. Partizan nezaustavljivo tone pod teretom izdajnika i ove uprave. Dovode još jednog stranca, Senegalca, za koji ima 18 godina iz Liona. Ako hoćete da saznate koji je to stranac i o čemu se tu radi i kako je moje mišljenje o tome, morate prvo da uradite tri stvari. A to su 1, 2, 3 i 4. Znači, prva stvar, da lajkujete video. Druga stvar, da se subscribeujete na kanal ako već niste. Treća stvar, da podelite video. I četvrta stvar, da ostanete sa nama u nastavku videa. Vežite se, polećemo! Evo ovako, šalu na stranu. Partizan je doveo nekog klinca iz Olimpika, iz Liona, Senegalac. Telegraf je to objavio, kaže ovako. Ustvrdnjuje crno-beli, ne plaćaju obeštećenje za transfer, već je dati Lionu procente od sledeće prodaje. Neki Faurer bi tokom srede mogao da sleti u Beograd i potpiš ugovor. U Humskoj ga vide kao zamena za Kasandru Severinu. Znači, bit će pesme. Ja sam devojka sa sela, noga mi je bosa, umilo me lice, umila ga rosa, i tako, rumeno mi lice i to. Znači, šta sam htio da kažem? Htio sam da kažem da će biti opet pesme u Partizanu, ali samo za upravu. Za nas navijače i dalje kukanje i molitva da se ova agonija završi. To bi bio, koliko se meni čini, 31. igrač u Partizanu. Kaže ovako. Talentovani Senegalac. A zapamtite ovo, talentovani. On igrao u Lyonu, podmlatku Lyona. Prošao školu Lyona i nije debitovao za seniorski tim. Igrao je u B timu Lyona. U Partizanu veruju da je to budućnost, da mogao da zameni Severinu i tako dalje. Ostaje da se vidi da li će biti to. Ajde vidimo mi gde se trenutno taj Lyon nalazi na tabeli. Što bi rekli braća Hrvati, gde se nalazi na tablici. Imamo da vidimo ligu koja se zove Francuska. Liga 1, da vidimo taj Lyon se nalazi na 14. mestu, tek je počelo, šta je do sad uradio, dva poraza od Monaka i Remsa i uspeo je da pobedi Strasbourg. Znači, toliko o tome, znači, talentovani igrač, evo, da vidite, je igrao u ovom Lyonu, ne vidi se, ne može da se vidi, nebitno, ne može da se vidi zbog kamera, zezancije i to, znači, on je igrao u tom Lyonu i u tom Lyonu nije mogao da prođe, znači, oni iz Lyona su, tu nije mogao da prođe, a kaže, talentovan je. Pa kako oni ne vide taj talent, a naši vide? Kako naši vide talente svih tih silnih igrača? Ajde, razumem. Leonardo je bio povređen, vamo tamo bio dobar igrač, povređen, i niko nije htio da rizikuje sa njim. Ivica Elijev ga doveo u Partizan, rizikovo. Leonardo se pokazao kao izvrstan igrač i molim lepo, hvala lepo, odigrao je tu legendarnu sezonu. Ćao! Ali da ti zdravog igrača, koji je u punoj formi, da ga ti ne primetiš u tim omladinskim kategorijama, da oni ga ne stave u prvi tim, da ne debituje, nego da dolazi za džabe u Partizan, onda znamo koliki je kvalitet, da znamo koliko je brz, koliko je okretan, koliko je fudbalski pismen, koliko je talentovan, da li je
da li je svojeglav, da li je fudbalski pismen, da li ume da se razabira u prostoru, da li zna šta je levo, zapravo šta je levo, šta je desno. Evo vidite, ja kao disleksičar i to grešim, tako da ne dužim više, crno nam se piše. Ako se ne skupimo i ovu upravu ne pošaljemo ovako da pevaju, Boga mi, crno nam se piše. 31. igrač, mora da mu se plati plata, mora da mu se plati, kao Partizan će ima ono kao obeštećenje od sledeće prodaje i tako dalje. Znači plata, opet neka plata astronomska, milioni, kamioni, avioni, nemam pojma kolike plate. Ja više ne znam šta se dešava ovo, umjesto da se dovedu deca iz omladinskog pogona, da se naši ljudi stave tu, sigurno možemo mi nekog talentovanog našeg klinca da tu proguramo. Pa ako nije toliki talent, više volim da gledam domaće dete. Da, više volim da gledam domaće dete koje nije toliko talentovano, ali se bori i gine za klub, nego neku stranca, neku budalu koja ono dolazi tu kao najamnik da ne znam šta radi, da uzme pare ili ne znam šta. Ako vam se video svidio, lajkujte, komentarišite, podelite video da bi ostali ljudi videli šta mi radimo. Dame i gospodo, bilo mi je drago glupirati se za vas. Zapamtite jednu stvar, za druge se navija, Partizan se voli, i uskoro majice, Monster Manija majice. Uskoro je to za vas. Pozdrav!